Gospodine Kostić, ja sam danas u razgovoru za radio konstatovao da vas je teško pratiti s obzirom na brojne aktivnosti koje imate, mada bih dodao da ili vi jurite događaj ili događaj jure vas. Bili ste na samitu, sa samita ste se vratili, bili ste u Nišu, pa mi samo dajte tu taj neki odnos. Očigledno da je neophodno tako živeti i raditi. Pa dobro, ja više volim da kažem da mi proizvodimo događaje, jer onda ponekad se trudimo da njima upravljamo, a ne oni da upravljaju nama. Imamo puno aktivnosti, normalno poslednje mesece u godini, i puno aktivnosti se sada baš i dešavaju. Imamo aktivnosti u okviru Regionalne privredne komore Niš, aktivnosti u okviru Komore Srbije, redovne aktivnosti u slobodnoj zoni sa svim stvarima koje sada radimo, pokušaj kod Ministarstva financija da analizom koju smo napravili zajedno sa Upravom za slobodne zone Ministarstva financija predamo ministru financija dokaz da ukoliko oslobodi porez na dobit u granicama slobodnih zona neće mnogo štetiti budžet, će biti sasvim suprotno, imaće veći prihod u budžetu od različitih načina prihodovanja. Tako da mislim da je to ključno za 2015. godinu. Ukoliko to uradimo, bit ćemo konkurentni u odnosu na druge zemlje sa njihovim zonama. Mogu da kažem da već imam informaciju da nekoliko kompanija, jedna koja je dolazila ovde kod nas, nezvanično su nam rekli da su odlučili da pređu u Makedoniju. I razumem i zašto. U Makedoniji, u njihovim slobodnim zonama, svi porezi su nula, dajem velike pogodnosti investitorima. Moramo i mi da budemo konkurentni. Tako da mislim da to se i kod nas zna i očekujem da uvedemo tu pogodnost u zonama. Jer suština je da vi tu pogodnost dajete kada neko investira, uposli ljude i počne da pravi rezultate, počne da pravi dobit, a onda kažete nemojte da mi plaćate porez za dobit, ali umeđu vremenu on uposlio ljude, ti ljudi su potrošili plate u okruženju, PDV ide u budžet, socijalno i sva ostala davanja iz likih dohodaka su već u budžetu Srbije. Tako da mislim da je to jako dobra mera, ta mera podrazumeva da nekome ne dajete novac unapred za njegovo radno mesto, nego mu kažete kad počneš da daješ rezultate, kad si uposlio ljude, tad nemoj da platiš porez na dobit. To je suština slobodnih zona. A to investitori razumeju, to je njima važno. Da li ste osetili sa druge strane pozitivno reagovanje, s obzirom da vlada Srbije sad nastoji da namakne što više para? Budžet je tako kakav je i to je neophodno. Pa mislim da su razumeli, mi moramo da popravimo investicijnu klimu, ona se ne sastoji samo od pogodnosti, ona se sastoji od svih elemenata jedne prijateljske investicijone klime. Verujem da ćemo to u idućoj godini uraditi. Izuzetno dobro ocenjujem to što su kineska delegacija bila u poseti u Srbiji, da se taj veliki događaj desi u Srbiji, i sećam se 2012. godine kad je to bilo u Varšavi, ja sam neko uvek kad bi bilo u Srbiji, a eto desilo se. Tako da mislim da je to jako dobro, to ne može da da odmah rezultate, potrebno nekoliko godina da to da, ali sigurno će dati rezultate. Ono što je, sad ćemo o regionalnoj komori, a o slobodnoj zoni, ja planiram jednu širu emisiju pa ćemo mnogo detaljnije govorimo o svemu. Ono što je veoma bitno, to je da moramo da razumemo, koliko želimo ka Evropi i u Evropu jednog dana, da moramo se prestrojavamo u svim oblastima života, pa samim tim i u komorskom. Vi pripremate novi zakon o komorskom sistemu u kojem, to smo i danas razgovarali, ima dosta toga veoma značajnog, novog, sasvim drugačijeg čak i od našeg mentaliteta. Regionalna privredna komora Niš je baš uključena veoma aktivno u radni tim za izradu novog zakona. Imali smo dva sastanka, jedan bio u Beogradu i u Novom Sadu, treći će biti takozvani kick-off meeting, bit će u Nišu. Tako da na neki način naši predlozi mislim da su naišli na uvažavanje. U isto vreme mi smo bili prezentovani kako to rade u regionalnim komorama i komorskom sistemu Austrije i Nemačke. Naš novi zakon će se bazirati na tome, zato što su to najbolji primjeri. A kako to rade? Znači, oni imaju jednostavno ono što mi želimo, znači imaju jednostavnu organizaciju sa manjim brojem regionalnih komora, ali sve one imaju svoj pravni subjektivitet, mogu da učestvuju u različitim formama udruživanja sa drugim regionima u Evropi, da učestvuju u traženju novca od evropskih fondova, što je dosta važno. Mi smo predložili da se vežemo za zakon o regionalnom razvoju. On ima pet oblasti po evropskoj nomenklaturi, on je na neki način usaglašen sa zakonom Evropske unije, mi bi se naslonili na to i mislim da to onda pravi sistem zakona. A to je, i kako smo predložili, Privredna komora Vojvodine,
Privredna komora Beograda, Privredna komora Šumadi i Zapadne Srbije sa sedištem u Kragovicu i Južne i Jugoistočne Srbije sa sedištem u Nišu. Nije li to ona neka priča što je bila ranije o regionalizaciji Srbije? Upravo je to, to je zakon o regionalnom razvoju. To su NUC regioni po zakonu i to je usaglašeno sa Evropskom unijom da takvi regioni postoje. Veoma je važno da predviđamo da krovna komora bude komora Srbije, koja bi imala poslove naročito okrenute prema inostranstvu, a svaka od ovih regionalnih komora bi mogla da ima i svoje nezavisne projekte. Mislim da je to biti dosta jednostavno. U isto vreme smo predložili da postoji jedinstvena članarina, obavezno članstvo, ali s tim da članarina se odredi prema ekonomskoj snazi članica. Tako da bi se napravila jedna skala kao što su Austrijanci uradili, tako da oni koji imaju manje novca manje plaćaju. Funkcije privredne komore ili komorskog sistema je u sledećem. Pa mi smo zastupnici na neki način, treba sve više da budemo zastupnici naših članica, zajedno smo jači organizovani prema izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. S druge strane, pružamo različite vrste servisa, puno servisa. Naše članice mogu da dobiju puno podataka koji ih interesuje, pravimo susrete između privrednika i to na različitim nivoima, od bilateralnih pa sve do velikih sajmova ili velikih biznis konferencija. U svakom slučaju, još jedna stvar će biti predviđena novim zakonom, a to je jako važno, dualno obrazovanje. Dualno obrazovanje podrazumeva, to Komora Nemačke radi odlično, podrazumeva zajedno sa institucijom obrazovnog sistema, u normalnu promenu zakonske regulative, podrazumeva da se u komorskom sistemu obučavaju ljudi za različita zanimanja. To smo mi nekad imali sa školom učenika u privredi koja je ciljno obučavala radnike za određene aktivnosti. To bi sada bilo u komorskom sistemu. A u isto vreme to bi obezbedilo na neki način i novac za egzistenciju komorskog sistema. Pomenuli ste novac. U sve to ide i racionalizacija. Ciljevi, pored ostalog, i regionalizacija. Da tako kažem i ovoga o čemu ste govorili, upravo su to. Da se racionalnije posluje i da se uštedi novac. Mi imamo informaciju, to ste nam rekli danas na radiju, da ste vi, od kako ste u Privrednoj komori, Regionalnoj Privrednoj komori Niš, uradili dosta toga upravo na tome i da konačno Privredna komora naša Niška posluje dobro. Pa treća godina kako posluje pozitivno, a ove godine imala najbolji rezultat u odnosu na poslednjih 10 godina, mi smo primenili dve mere. Uradili smo normalni strateški plan razvoja komore za 5 godina, ali primenili smo meru racionalizacije. Tu je najvažnije, u komorskom sistemu imate budžet, ali najveći trošak i u svakom slučaju su plate. Mi smo na različite načine u zadovoljstvo naših uposlenih koji su ranije radili smanjili od 33 na 23, od 36 u stvari sa dodatnim aktivnostima na 23 uposlene u komori. To je dosta uticalo na smanjenje troškova. Primenili smo i druge mere smanjenja troškova, znači jedan plan uštede koji smo primenjivali i s druge strane radi obezbeđenja, pošto je sada dobrovoljno članstvo 2013. godine, mi smo to sve uradili, znači u trenutku kada članice same odlučuju da li će biti članice regionalne privredne komore Niš. Uz nas su veliki kolektivi, uz nas su i velika javna preduzeća, one nalaze interes u tome što mi radimo, mi moramo normalno da se dokazujemo, nismo napravili najidealniju situaciju još, mislim da možemo mnogo da budemo bolji, ali to će se vjerojatno ići paralelno sa pripremom za novi zakon. U Regionalnoj privrednoj komori je održana i plenarna sednica Kluba investitora. Mi smo to pre 2 godine investirali, vidim da kolege iz Novog Sada planiraju isto po tom uglu, na neki način ćemo im dati tehnologiju. Reč je o najvećim investitorima u regionu, koji su već investirali. Je to vaš projekat? To je projekat Komore Niša. Znači, oni su investirali u regionu oko 1 milijardu evra. Tu su Filip Moris Gramer iz Aleksinca, Leoni iz Prokuplja, normalno naše dve fabrike Tigar AD i Tigar Tires su tu i još nekoliko kompanija iz regiona. One sve zajedno su već investirale. Sada mi s njima imamo klub investitora gde po posebnim temama i po posebnom planu rada za njih imamo neku, da kažem, VIP uslugu, specijalnu uslugu, jer oni to i zaslužuju, ne samo time što su najviše investirali, oni su mu poslali najveći broj ljudi. Šta podrazumeva to? Recimo, ukoliko postoji neka tema, mi za generalni direktor tih kompanija na sastanku pozovemo predstavnike izvršne ili predstavnike zakonodavne vlasti. Imali smo sastanak sa svim poslanicima iz regiona,
dva sastanka smo organizovali, gde su oni mogli razgovarati o tome ko šta predlaže da uđe u zakonsku promenu, znači da na neki način utičemo na zakonsku promenu. Lakšim putem do vlade Srbije. Pa u svakom slučaju. Pored ostalog. Da, i zato što smo zajedno jači. Verujem da sve te kompanije mogu i same da zakažu sastanak od nekog timu, ali na takvim sastancima se dobije više mišljenja, više nivo. Dobije se i na težini. Tako je, i onda imali smo sastanke sa ministrima, imali smo takav sastanak i sa Aleksandrom Vučićem prošle godine u novembru, imali smo ministra financija, ministra privrede koji su razgovarali, normalno prvo bavimo sastanak sa svim članicama, posle toga na klubu investitora razgovaraju sa generalnim direktorom najvećih kompanija, gde mogu jedan drugom u jednoj malo rasterećenijoj atmosferi, malo i na neki način manje zvanično, da kažu kakvi su problemi u poslovanju. Gospodine Kostiću, hvala što ste govorili za naš portal. Hvala i vama.